I 10 ljudi, danas ću vam pokazati jedan kanal koji je veoma dobar, veoma ekstar. Pardon, jedan kanal koji je veoma dobar i ekstra. Njegov kanal je King of the Show, tako nešto. Malo je dugo ime pa ne mogu zapamtiti. Izvini. Ti to baš gledaš sad. Sljedeća igrica koju ćemo snimati je Octodad, Santa Claus Rampage, FIFA 12, Next Car Game Alpha, Counter-Strike Source, PES 2013, Minecraft, Call of Duty 2, Assassin's Creed 3, Don't Starve, Garry's Mod i Broforce Full, tako nešto. Don't Starve, ja sam gotov. Ubili su me kad sam htio da kupim resurse, ali nisam tad snimao tu epizodu. Žao mi je, ali izgleda će morati iz početka. Ovo će možda biti sezona 2, pošto ni prošla epizod nije bilo toliko, tako da, eto, počet ćemo iz početka. Samo sam preživio 3 dana. Kakav sam ja debil. I to je to što se tiče svega. Link od njegovog link od njegovog kanala će ostati u deskripciji videa, tako da možete vidjeti njegov kanal. Pretplatite mu se na kanal dok još možete. On je ekstra gamer, smiješan je, pravi klipove redovno, tako da nađite ga dole i sve ok. To je to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj igrici. Znači, igrat ćemo Dead Rising 3, da, igrat ćemo tu igricu part 1, part 2, part 3 i tako dalje. To je to i ćao!